Imamo druga. I on je ozbiljni novinar. Hvala Telegrafu i hvala Milošu. Miloš Baćagović javlja nam se. Prošli put bio taj Dubaj. Hoće biti, neće biti. Prvo to posle one čuvene Australije. Da vas podsjetim da je danas derbi. Posebno Beograđane zbog frekvencije saobraćaja. A mi idemo u Pariz. Jeste. Mislim, putem dobrih kolegijalnih odnosa. Miloše, dobar dan. Dobro nam došao. Dobar dan, veliki pozdrav za vas i za vaše gledalce. Hvala puno. Juče bio taj dan i sad čitaoci Telegrafa su imali priliku i da prate, ali ajde da pričamo o tome, dva Vajdina momka, jedan protiv drugog. O, da, jeste, digao se, ajde da kažem, ta je tu reč, hype veliki da. oko tog duela Novaka i Aleksa Molčana. Ta dva boksa su bile jedan do drugoga. Goran Ivanišević je čak u jednom momentu pričao sa Vajdom tokom meča, ali eto, Novak je na kraju i pokazao da je favorit. Nije tu bilo previše od borbe, znali smo kako će ishod na kraju do borbe. E, ali su tačne ove priče, ti si sad bio na licu mesta, kao kažu neki i pišu, sad znaš kako novine vole malo i da nakite, kao da čovek, da Novak čak i nije toliko slavio svoje poene, obzirom da je nasuprot njega bio njegov dugogodišnji saradnik. Pa on je na konferenciji za novinare posle toga odgovarao na pitanje britanskog novinara i rekao je da zavisi od toga ko je protivnik i kako reaguje i koliko on emocija sam daje na terenu i eto, samo se razlikovalo od prošlog meča kada je stvarno bio emotivan, nevjerovatno uključen u sve to. Čuli su se urlici i bio je toliko je slavio svaki poen protiv Nišioke u prvom kolu, ali već protiv Molčana to nije izgledalo tako. Sada mi možemo da gatamo da li je on to radio baš zbog Vajde, da se ne veseli toliko, ali da, manje emocija pokazivano u drugom kolu. Dokle ste, sad je na nama da tumačimo kako nešto vidimo i to je potpuno okej, ali znaš što me zanima, da li je tačno, sad iz tvojih tekstova imamo utisak da postoji neki problem sa kupovinom karata, da li smo dobro razumeli gde će Novak igrati, na kom stadionu, šta sad tu nije tačno jasno i gde su problemi? Pa, postoji osnovna karta koja služi da uđete na kompleks. Ta osnovna karta je za ostale terene. Postoji tri stadiona, to su Chatriel, Englen i Mathieu. Za njih dodatno uzimate kartu. E, sada je velika kocka za koju ćete vi stadion da uzmete kartu. Zato što imate priliku da uzmete, na primjer, za Chatriel i tako se kockate da Novak, na primjer, neće igrati taj dan na Chatrielu, nego će ga prebaciti na Langley, kao što... Tako? Pa ne znam. Dobro. Ne znam. E, a kaže mi, kakva je francuska publika prema Novaku? To nas dosta zanima. Indikativno je to da mnogo dece navija za Novak. Ja bih voleo da se svi ponašaju kao ta deca koja konstantno govore ale Novak, ale Đoko. I to je jako simpatično da se čuje, zato što se oni pretežno čuju najviše, ali da, čuju se. Francuzi su takvi da ipak imaju to u sebi, da navijaju za velika imena, ali kada vide da će meč da se završi veoma brzo i da taj favorit ostvaruje to što želi, onda je već problem, onda kreću da navijaju za outsidera i samo da bi produžili taj meč i da bi uživali više u tenisu. Dobro, i to je okej. Kako ocenjuješ prolazak naših tenisera i teniserki sada u Roland Garrosu i šta misliš, koji su krajnji dometi? Pa evo, za sada imamo, možemo da kažemo, jedan pozitivan niz. Danas smo imali, eto, taj jedan, da kažem, tek za naše tenisere. Aleksandra Krunić je ispala prilično rutinski od kutem metove, ali sada na terenu Filip Šatrije, Laslo Đere ima brejk protiv Medvedeva u prvom setu i se sad to prilično lepo izgleda. Vidjet ćemo kako će se razvija. Medvedev nije baš vajan igri na šljaci i jako ga očekuje to prvo mjesto u oči Wimbledona, zato što posle
posle Wimbledona kada se Novaku onda uzme ti bodovi, zato što nema zamrzavanja, ATP je oduzeo Wimbledonu bodove, tako da Medvedev će biti prvi, ali nije u nekoj formi, nije previše turnira igrao, vidjet ćemo kako će to da izgleda, eto nadamo se da će Laci možda da napravi neko veliko iznenađenje. Koji su komentari tvojih kolega na svjetskom nivou vezano za Wimbledon, za ATP, kažnjavanje Wimbledona, oduzimanje poena, Novak više nije na prvom mjestu i za celu tu situaciju koja je potpuno evo, sada nova i za teniski svijet? Pa i to je jako čudno, zato što se prvi put u istoriji dešava takva stvar. Ja sam pričao sa mnogim teniserima, mnogi teniseri sam i slušao na konferencijama. Mislim da u 95% navrata teniseri su ujedinjeni u tome da nije trebalo da dođe do takve odluke Wimbledona. Mm-hmm. Tako da u celokupnosti opravdavaju akt ATP-a da se oduzmu ti bodovi, ali mnogi smatraju da je trebalo da se zaledi. E sad zavisi koga pitate, zato što neki brane bodove na Wimbledonu, a neki ne brane bodove na Wimbledonu, tako da im ranking ne zavisi uopšte od toga, ali Novaku i tekako zavisi još nekim igračima kao što su Hurkač, Šapovalov i verovatno da su zajedno sa Novakom malo ljuti na takvu situaciju. Da. Miloše, ja pretpostavljam da i nadam se da ćemo se čuti pred finale i da ćemo imati priliku da pratimo upravo taj put koji priželjkujemo. Samo jedno pitanje za kraj. Koliko je ovaj Roland Garros teniski i imali upliva, pričali se zapravo o tome odakle su sportisti da dolaze, da li se zapravo priča o svemu onome što je informativno tema broj 1 u Evropi? Verovali ili ne, do sada nisam čuo ni jednog kolegu da priča na tu temu. Nema upliva politike trenutno. Ruski teniseri i beloruski se često na konferencijama pitaju o odlukama ATP-a i Wimbledona, ali to su pretežno neki diplomatski odgovori i oni su već naglasili, poput Rubljova, Hačanova, Medvedeva, oni su rekli da mi smo već dali naš sud, što se toga tiče, mi više nećemo pričati na tu temu. Mislim da je situacija došla pred svršen čin i da će teško nešto da se promeni, ali što se tiče te priče neke političke, mislim da je Roland Garros nekako ostao izolovano ostrovo koje sad samo razmišlja o tenisu i evo sad reke ljudi čekaju te mečeve i samo se priča o tenisu i normalno tom velikom rivalstvu između dvojice plus jedan, jeli, Novak, Rafa i Alcaraz koji bi trebali da se potuku za tu titulu. Da, mi se nadamo da će Novak imati najviše sreće, iako apelujemo na sport, ostane sport i da onaj koji je najbolji ipak odnese i tu pobedu. Hvala ti puno što si se danas uključio kod nas u emisiju. Nadamo se da ćemo imati priliku i privilegiju da i kad Novak bude išao prema finalu i u finale, da imamo još jedan razgovor sa tobom. A do tada, Miloše, pozdrav gledalci na Telegrafu, a ti uživaj u Parizu. Da. Puno ti hvala. Hvala vam puno. Da, veliki pozdrav. Hvala. Vlada Aleksić stigao. Pričamo o predstavi koja se zove Prada. Idemo na kratke reklame, a onda nastavljamo dalje sa emisijom.